protekli period je bio, znači, i još uvek je zelena pijaca radi, počela je juče da radi, još uvek ne može se oseti. Međutim, posljedice za nas seljake, mi male, da kažem, mi većinom, naše tržište je pijac. Mi će osetimo to što kaže neko. I osjećamo. Pare su nam preko potrebne, a nismo imali dotok sredstva. Tako da ljudi se snalaze, izlaze dosta u susret apotekari. Čekaju, premošćava se nešta, ali sve to do kada će da traji, će vidimo, razumeš. Recite mi ono od robe, što je čekao malo duže, da li se nešto pokvarilo ili sve može još uvek da se prodaje? Može još uvek, što se tiče mene lično, recimo nas stočara ili prerađivača mleka, naš proizvod što više čeka i što duže stoji, on je kvalitetniji. Tako da nije tu problem. Problem je kod povrtara. Tako je. Kod svećara. Da. Ljudi, to je, znači, sezona, sad ga bere, ne prodali ga u roku 2 do 3 dana, to je propalo. Na to sam mislio. On je mnogo veći problem nego mi. Uklapaju se ljudi, pokušali su i pomoć ovog portala Pirotske pijace, nešta da proture robu. Međutim, sve je to malo. Najbolja je prodaja i kontakt sa kupcem. Da probaš, da pogledaš šta kupuje. Ovo je sve na slepo. Čak što više, stvaru si veći troškovi, svakodnevno ideš za Pirot, dostavljaš robu na kućnu adresu. To su još veći dodaci za nas, male proizvođače.